Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal, ja sam Nenad i za danas sam spremio jedan izazov koji sam video da dosta Amerikanaca trenutno radi, a to je izazov koji se zove Ugly Location Challenge. Sve o svemu odmah da vam objasnim o čemu se radi. Odete na neku ružnu destinaciju, slikate se, editujete sliku i kad se sve završite stavite jednu pored druge i pokažete to svojim pratiocima da vide kako situacije u kojima se slikate na nekom ružnom mestu u stvari mogu ispasti lepo. Prema što pređemo na video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal i pišite nešto u komentar, pošto na kraju svakog videa shoutoutujem neke od vas. Ja sam juče otišao u Novi Sad sa mojom drugaricom da me slika i navodno smo hteli da nađemo neka ružna mesta, ali nismo mogli toliko ružnih mesta da radimo. Evo ovako. Prvo mesto na kom smo bili jeste prodavnica hrane i svih stvari za životinje, znači kako se to zove, nemam pojma, zaboravio sam kako se to zove, uglavnom prodavnica za životinje, znači sve stvari vezane za životinje. Za prvu ružnu destinaciju kao za ovaj challenge sam izabrao ovo, iako nije toliko ružno, mislim ovo i ovo jeste kao, ali iza su akvarijumi koji su jako lepi, ja ne znam da li je nama dozvoljeno, ja da snimamo i Dunja, ne znam se što stavim, ali uglavnom da, sad ćemo slikamo i onda ćete vam pokazati slike. Znate kako sa strane izgleda odvratno, mislim ono kad je sve poređeno na nekim policama to i mi smo šetali tom radnjom i naišli smo do iza jednog dela gde se nalaze akvarijumi koji ne izgledaju baš tako nešto super uživo, ali mi smo tu slikali, mi nismo znali da li je nama dopušteno da se mi tu slikamo i snimamo i svuda gde smo to radili morali smo pazimo da se neko ne vidi ili smo jako brzo to radili i onda nije sve toliko fenomenalno ispalo, ali da, uglavnom evo možete vidjeti sad kako je u stvari brutalno, bar po meni, ispala ta slika kad je sređena i sve to, a kako je izgledala malo lošije zbog svetlosti i zbog svega ranije. Druga ružna destinacija na kojoj smo bili jeste sam izlazak iz tog tržnog centra i mesto gde se nalazi neka mala zelena kućica koja izgleda kao toalet poljski, ali zeleni, moderni, plastični i iza toga samo ograda koja ne izgleda ništa specijalno. I da, odlučili smo tu isto da se slikamo i meni su slike ono, već je jedna na mom Instagramu. Ako me ne pratite, zapratite me na Instagramu i pogledajte tu sliku, zovem se Willie McNallen. Imam dve slike sa te lokacije, ali na drugoj slici sam samo ja izbliza sa tom zelenom pozadinom, što ne možete ni videti kako je ružna lokacija, tako da ćete vidite ovu i recite mi da li vam se dopada, mislim, šta kažete vi na to. Treća destinacija je bila prodavnica tepiha, zavesa i tako svega toga. I išli smo, nekako smo se gurali između nekih tepiha, ali nije ispadalo dobro nikako i mislim da ne bi ispalo dobro nikad bi se sredilo jer svetlost stvarno loša bila. I onda sam ja naišao na nešto gde su zavese, gde vise različite zavese, milion različitih boja i sve. Ja sam odlučio da stanem tu i da me ona slika i da, to je izgledalo ovako. A slike su na kraju ispale ovako i ovo mi se stvarno sviđa i ovo će definitivno završiti na mom Instagramu vrlo brzo, vrlo brzo. I posljednja kao četvrta destinacija nije ništa ružno, a nije ništa specijalno, ali mnogo ljudi smatra da je glupo samo sesti na travu i slikati se. Znači, dva mesta na kojima smo bili su bila previše tamna, crknite, napravite bolje osvjetljenje. Inače, tu nigde verovatno nije dozvoljeno, slikali mi ćemo slikati, slike će biti dobre! Mi smo šetali opet poljanom pored parkinga i svega toga i naišli smo na neku malu brdašce koja je imala nešto, neki beton na sebi. Ja sam sedao na taj beton i ispružio noge dole sve i to je bila trava zelena okolo i od kao ružne destinacije malo zašto je čisto prljava trava i zašto ljudi smatraju da je glupo slikati se tako. Ispala je vama dobra slika koju možete sada pogledati ovde, a i nju ćete također na mom Instagramu. Mislim da sam u ovom videu najviše puta rekao Instagram, tako da ono, ostavite like za mu Instagram, šalim se. Ok, želim vam u komentare da mi napišete koja od ovih slika vam se najviše svidela, znači od ove četiri, prva, druga, treća ili četvrta. Zato što želim da znam kakve se vama slike više sviđaju za moj Instagram. Uglavnom, ako vam se svidi, snimit ću i drugi deo i tražit ću baš ružne destinacije ovog puta, pošto ili mi vi predlažite neke ružne destinacije, da znate da su u Novom Sadu ili u Beogradu, tako da imam tu negde blizu. Zato što nismo ništa ružno stvarno mogli da nađemo više. To bi bilo to za ovaj video, naravno ostavite like, prijavite se na moj kanal i shoutout u ovom videu dobija Jelena Staletović, izvini, ne znam kako se izgovara prezime, za komentar i posle smo mi komplikovane. Pa znaš kako, komplikovane ste vi, ja sam pokazao samo nešto, a ja da sad gledam sa strane devojke i da snijem ovaj video, mislim da bi trajao pola sata. Šalim se, nekite vam sve vas volim. Ok, uglavnom, molim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!